Poslednje su pre 3 dana ćemo da snimamo video od poslednji video 2020. Znači, šta mislim da ne moram da kažem se dešao s ovom godinom. Zato što sigurno 100% vi znate kako je ova katastrofa bila, znači korona je nas bukvalno uništila celu godinu. Dakle, ovo je sigurno najglađa godina do sada koju sam ikada imao. Tako da, nadam se da pa nemam nešto drugo da kažem, zato što nešto nisam mnogo snimao ovih dan, zato što ne znam, nešto mi se nije snimao posle raspusta. Pa evo, sad, nadam se sve svi koji gledali ovaj video uspeli da preživite ovu prokletu godinu i ćao, vidimo se u drugoj godini, 2021. Inače, na novu godinu ću napravim neki video, tako da na 2021. prvi video 2021. tako da čuvajte se toga. Tako da, hvala što pogledaj klip, znači i vidim sljedeći klip. Ćao.